iz glave. Iz glave. Život nas melje. Ide svakodnevno i mi ne vidimo i ne osjećamo koliko polako, ali sigurno bivamo sve više i više samleveni. Znate, kad odete u kasapnicu da kupite meso, ono za, ne znam, sarmu, ili ono, dajte mi 200 grama mlevenog mesa, onaj majstor ga ubaci u ono, jednom prođe i ono bude samleveno. A mi, svi koji živimo u ovoj zemlji, koja je polako postaje jedna velika ludnica u razvoju, u stvari nije polako, nego ona je odavno ludnica i to u razvoju, s tim što ima tendenciju sve većeg i većeg razvoja, odnosno ne vidio je se kada će doći kraj tog razvojnog procesa, jer obično kad se nešto razvija, kao recimo cvet, cveta i on procveta, mi se razvijamo, ali kad će da se razvijemo više? Znači, mi nemamo da ćemo budemo jednog dana razvijena ludnica. Možda jesmo razvijena ludnica, ali se i dalje razvijamo. Mi smo ludaci u razvoju i ludnica u razvoju. I za razliku od ovog mesa koje kad kupite, pa onaj mesto ga ubaci, tutne malo ono, pa ako mu se zaglavi prst, on obično ostane bez prsta i tako dalje. Što je čest slučaj, naravno. Mi stalno prolazimo kroz to, ima majstor kad ga ubaci pa ga vrati još jednom da ga malo ono, da mu ga da malo da bude ono ladno. Ali mi stalno prolazimo kroz tu mašinu za mlevenje i stalno kad izađete na one rupice vi pomislite, oh dobro je, preživio sam, barem sam u samlevenom stanju. Ali oni vas onda uhvate pa nas ponovo vrate gore, ponovo udare s onim, onaj tučak imaju pa udare, malo te nabiju ono ko za kafu, ono za espresso i opet te puste kroz ono. Iz glave. Iz glave. Ludnica je u razvoju, to je neverovatno. Danas, dok traje ovo sve što se dešava u Srbiji, prosto je neverovatno i teško normalnom čoveku da se snađe da bi povatao šta se sve dešava. Znači, ni najiskusniji gledaoci meksičkih, španskih, turskih, indijskih serija, ni najiskusniji filmofili koji su gledali tako komplikovan filmove sa tako komplikovanom pričom, gdje ima 57 flashbackova nazad, napred, ovo, ono, ni ovi što znaju da saberu ove ratove zvezde, kako zove ovo, Star Wars, ono, trilogije, šestologije, petologije, sedmologije, gdje je ovaj snimao pre, posle, kad je ovaj bio mali, ni najsjajniji umovi koji gledaju ovu zemlju ne mogu ili teško mogu da razabru gdje je ovdje zaplet. Iz glave. U čemu se ovdje radi? Iz glave. Da li se ovdje radi o mleku? Da li se radi o prekrajanju državnih granica? Da li se radi o golom očuvanju vlasti, da li se radi o usponu snaga državne bezbednosti, da li se radi o usponu kriminala, da li se radi o usponu patriota, da li ovo, ne znaš stvarno čoveče, ne možeš da povataš, brate mili. Interesantno je da se recimo, uzmimo samo jednu tačku, jednu tačku zapleta. Juče i danas, dok dva najvažnija čoveka i najmoćnija čoveka trenutno u zemlji, Ivica Dačić, koji je premijer i ministar policije, i Aleksandar Vučić, koji je u stvari premijer i ministar policije i državne bezbednosti i odbrane i sve i ovo i ono, a ujedno i potpredsjednik vlade, dok je jedan u Briselu, a drugi u Berlinu, dok su i jedan i drugi na najvažnijim adresama gdje se odlučuje o sudbini, međunarodnoj sudbini Srbije, u isto vrijeme u Srbiji ne traje rasprava o tome šta ta dvojica traže tamo ili šta Ivica Dačić dogovara, odnosno sa čime njih dvojica treba da se saglase, što je već Evropska unija dogovorila, ili šta to Vučić radi u Berlinu i
gde ide i koliko će da se savije u Berlinu kod Nemaca, ne bi li nam Nemci aminovali ovaj datum za pregovore, jer mahom sve od njih zavisi. Znači, dok se to dešava, u zemlji ne traje rasprava oko toga, nego traje rasprava da li je mleko koje pijemo kancerogeno ili ne. Iz glave. Ko je pokrenuo iz temu? Glave. Demokratska stranka. Tko je Demokratska stranka? Podsjetit ću vas, štovano slušateljstvo, to je ona stranka koja je do pre pola godine ili do maja mjeseca prošle godine bila dugo godina na vlasti u ovoj zemlji. Iz glave. Kako su se sada odjednom iz glave dosjetili svega? Kako su se dosjetili u jednom trenutku svega onoga što su zaboravljali godinama, pa možemo slobodno reći i deceniju iza nas? Iz glave. Ne kažem, dobro je iz glave. Dobro je da se kad tad nešto objavi, pa čak i to da mleko ne valja. Mada je još letos rečeno da mleko neće da valja, zato što nije valjala hrana, odnosno bila je suša, pa su krave jele ono što ne valja, pa kad krava to prevari vamo namo i vi izmuzete kravu, onda to ima u mleku to što ne valja. Ali da biste dobili rak od toga, treba da posisate 1000 krava. Iz glave. Mislim i tako dalje. Ali ja pitam, iz glave, kako se to ovi iz Demokratske stranke ne setiše da kažu pre mjesec dana, pre 7 dana, nego baš danas i juče dok je Dačić u Briselu, a Vučić u Berlinu? Tko nama stvara ovdje izmaglicu i maglu? Zašto nas sa najvažnije stvari koja se tiče svih nas vraćaju na nešto što je važno za naše živote, ali što traje već dugo? Zašto je Demokratska stranka čutala, ali ovaj Ješ čutao 6 mjeseci da se trujemo, brate mili? Svi mi, i on, i njegovo dete, i ja, i moje dete, i ne znam ko već ne sisa, ovaj, sisam sisu i te fore i fazoni. Zašto? Šta mi ovdje sisamo? Koje mleko, brate mili? Iz glave. Jesmo svi mi sisoje ispali na kraju? Da li me razumete? Šta radiš? Evo sisam, šta sisaš? Demokratiju, brate mili. Iz glave. Jel u tetrapaku? Jok na cuclu, brate mili ga. Na cuclu, mislim. Jel ti puno masno? Masno je, brate mili, znaš koliko je masno? Ne mogu da ti objasnim da je to neverovatno koliko je masno ovo. Taj sistem, ja sam zaista spreman da dam, ma ne, kakvi 2,8, 5,6 masti dajem da je ovo dogovoreno. Mi ćemo sad da idemo u Brisel, mi ćemo da idemo u Berlin, a vi udarite u mleko, brate mili, spašavajte nas. Zašto? Izglavu. Moramo da menjamo, bre, ustav. Šta smo se dogovorili još pre godinu dana, jeste zaboravili? Pa znam, ali niko ne pominje ustav. Molim, ko kaže da niko ne pominje ustav? Iz glave. Istovremeno. Ili ti meantime, što bi rekli. I to je, paralelne priče se dešavaju u ovom trileru. Ovo je neverovatno. Istovremeno, dok je gospodin Dačić u Briselu, dok je gospodin Vučić u Berlinu, dok dogovaraju da se uradi nešto da bi dobili datum o pregovorima, a to što treba da uradimo, da se ukinu takozvane srpske institucije, pa da one postanu kosovske institucije. Samo se radi o nazivu, o imenu, ali forma nekad znači i suštinu. Istovremeno sa tim ide i priča o promjeni ustava, jer ako to bude, onda mora da menjamo ustav, brate mili. I onda Verica Kalanović, ministarka regionalnog razvoja, kaže rečenicu koja onima koji sa punom pažnjom i sa pravim
prepoznavanjem prate thriller, seriju, indijsku, špansku, meksičku, američku, nemačku, ne znam, talijansku, vamo namo, objašnjava gde je u stvari zaplet u ovoj zemlji. Tko sisa čije mleko u ovoj zemlji i ko pije puno masno, ko ne pije puno masno, ko pije kefir, ko pije jogurt, ko ovo, ko ono i tako dalje. A ko jede soju ili ko je na dijeti. Ona kaže, Ustav treba da bude menjan zato što predstavlja tesan okvir, pazite ovo, za mnoge stvari koje su trenutno aktuelne u Srbiji. Ona je ovo rekla kad su je pitali šta mislite, da li bi zbog procesa regionalizacije za koji se zalaže vaša stranka Mlađan Dinkić, bla bla bla, URS i ovo ono, trebalo se menja Ustav. A ona kaže, Ustav treba da se menja zbog toga što predstavlja tesan okvir za mnoge stvari koje su trenutno aktuelne u Srbiji. A što se tiče regionalizacije, ona kaže, neće biti povod regionalizacija. Znači, za promenu Ustava neće regionalizacija biti povod, ali bi bilo dobro i da se Ustav promeni zato što će omogućiti regionalizaciju. Pa ovo je oksimoron, brate mili. Ovo je jednačina, da ne kažem, umjesto D, B, ovaj, i tako dalje, sa 66 nepoznatih, odnosno sa jednom nepoznatom granicom zemlje Srbije, onom dole. Ove tri druge znamo. Znate, mi smo kao jedna velika kuća i pravimo se blesavi da sva četiri zida stoje lepo. A u stvari ne vidimo da jedan zid ga nema ga, brate, nema ga i duva promaja. Kume samo bije. Otvoreni prozori na zapad, na istok i na sever, a s juga ceo zid fali. I onda s juga duva i vuče ovamo i tako dalje. I sada, u trenutku dok gospodin Dačić dogovara to što dogovara u takozvanoj novoj rundi razgovora, u tom velikom boks meču koji se održava između Hašima Tačija i Ivice Dačića, gde će ova Ashton da izađe kao ona riba u bikiniju što nosi broj runde, round number 4, in the right corner Mr. Dačić, on the left corner 65, Hašim Tačić. U levom uglu 78 kilograma težak, srpski razbijač, banana meni Srbjevica Dačić. A u desnom uglu kosovska zmija, Hašim Tačić. I onda ona ide s onim, najavljuje i tako dalje. Iz glave. I dok tu praktično Srbija ispunjava ono što je na mala vrata uvukla u rezoluciju i platformu za rešenje pitanja na Kosovu, i dok sada treba to sve nekako da se smulja i provuče kroz neku mašinu za mlevenje mesa, da bi mi lakše, kao ovo se sve inače radi da bi mi lakše podneli to što ćemo na kraju morati da priznamo Kosovo i Metohiju. Niko nema od naroda ništa protiv da neko prizna Kosovo i Metohiju, garantuje vam glavom. Imaju protiv ovi patriote, ovi što su držali miting za vreme svečane akademije na Sretenje i napravili klasično krivično delo uznemiravanja javnosti, pretnje i tako dalje, jer ovi što su bili kod časnoga je vožda Karađorđa ispred hrama Svetog Save pre nedelju dana, su rekli, ko izda Kosovo ostaće bez glave, brate mili. Iz glave. Šta to znači? To znači da iz glave je glava gospodina Dačića, glava gospodina Vučića, glava gospodina Nikolića i svih onih koji su trenutno na vlasti i svih onih koji podržavaju politiku razgovora i dogovora sa Kosovom i približavanje Evropskoj uniji, što podrazumeva na kraju priznanje Kosova. Znači, sigurno za 5, za 10 godina, nije bitno, to znači da su njihove glave praktično u opasnosti. To je otvorena pretnja da će neko nekom da skine glavu. I niko nije na to reagovao. Zašto?
Pa zato što je tu podno nogu časnoga je vožda Karađorđa koji osemenio jednu dinastiju i sve buduće srpske generacije iz glave. Stajao onako iz glave. Ili se sve to odvijalo uz blago teleći pogled doktora Koštunice, uz, rekao sam vam, kompulzivno, impulzivno žmirkanje kostjuške Čavoškog, uz doktora Jakšića i njegove prekrštene ruke, ali ruke koje su uvek spremne na akciju, i ostale doktore specijaliste za večno srpsko pitanje. Pa su se peli na binu i drali, ko izda biće iz glave. Bez glave. Iz glave. I dok traje to otvoreno, pretnje te otvorene, ovi nešto tamo dogovaraju, da bi se to zamaskiralo, da se narod ne bi sikiro, ajmo da vidimo šta pijemo, kakvo mleko pijemo. A ja vas pitam, zašto ne pogledamo onda i kakav vazduh udišemo? Zašto ne pogledamo i kakvu vodu pijemo? Zašto ne pogledamo kakvo meso jedemo? Zašto ne pogledamo kakve cigare pušimo, bez obzira što su cigare štetne? Ali one mogu da budu štetne i kad su kvalitetno napravljene, a mogu da budu štetne i kad su nekvalitetno napravljene od panjeva, kao što se prave. Zašto ne bi pogledali i koja je šteta od političkog sistema, koja je šteta od turbo folka, koja je šteta od raznih serija, reality show programa, koja je šteta od napada države na pojedinca, od napada državnih institucija, od napada državnih firmi koje vam šalju račune sa kamatama koje nisu po zakonu. Pa onda skupština donosi zakon da se skinu kamate. Ali će struju da vam skinu kamatu samo ako se zakunete majke mi da ćete da plaćate na rate sve što ste dužni. Neću, prvo mi skinite kamatu pa mi dajte račun. Možda hoću da platim iz jednom račun, ali mi skinite prvo kamatu i dajte mi račun bez kamate i napišite ove kamate do sad su bile nezakonite i recite mi ko je otišao na robiju zbog toga. Iz glave. Jer neko mora da ide u zatvor. Ako je neko nekom fakturisao, ajde ja sad nekom da fakturišem nešto malo da ga ojadimo jedno 100, 200, 300, 500 miliona. I posle 5 godina kažem, e, zezno sam se, nema veze što je to već sve urađeno i završni računi i ovo ono, nije važno. A, ukidaju se ove kamate, nije bitno, a plati mi na rate, brate. Ali zakuni se u majku da će da mi platiš. Sve to stvara neku maglu i neverovatno je i tužno da nekada vodeća avangardna snaga ovog društva kao što je Demokratska stranka pristaje da bude magla vladajućoj strukturi. Šta nam to govori, štovani slušaoci? Govori da sam ljud, brate, pre svega. Jel' tako? I da sam se zapalio kao što četnici pale slamu kod Veljka Bulajića u filmu. I da me ovo mnogo nervira. Ali šta govori? Govori da je politička elita u Srbiji jedinstvena. To znači da su svi oni tamo, što su recimo u onoj sali njih 250 poslanika, puta 5-6 što vuče svako, svi ovi na vlasti, svi ovi u opoziciji, praktično u stvari jedna velika grupa ljudi, politička elita, koja ima zajednički interes. A to je da stanovništvo zemlje Srbije non stop živi u sikiraciji, non stop živi u brigama, non stop živi u problemima, non stop misli o nekim drugim stvarima, umjesto da narod i građani u zemlji Srbiji počnu da razmišljaju o sami sebi, o svojim problemima, o problemima s kojima se susreću svakodnevno. Kako da žive bolje, kako da imaju više para, kako da imaju pare za leba, kako da imaju pare da daju detetu ujutru za školu, kako da imaju pare da i dalje puše cigare, a da ne prelaze na duvan. Iz glave. Ili? Iz glave. Kako se slučajno ne bi dosetili građani i pogledali na stranu i videli
da na jednoj strani ima nekoliko miliona građana, a da na drugoj strani ima možda par stotina do možda 1000-2 ljudi koji u stvari predstavljaju političku elitu Srbije i koji kada bi ih građani, njih preko nekoliko miliona, pogledali istovremeno, smrzli bi se kao iz glave. Ne znam šta da vam kažem. Uplašili bi se odmah. Iz glave. Neverovatno je da je nekoliko hiljada ljudi u ovoj zemlji, politička elita zemlje Srbije, jača od nekoliko miliona ljudi. Prosto za ne vjerovati. Zašto? Zato što su bolje organizovani između sebe. Drže se. Burazerski. Prijateljski. Danas ja, sutra ti. Znate onaj u maratoncima kad kaže, pa šta ti je kume, ja ovo danas radim, sutra ćeš ti. Danas ja pregovaram sa Briselom, sutra ćeš ti. Pa zar nije Boris Tadić pre godinu i po dana pričao, danas ja vodim u Evropu, a sutra ćeš ti, Tomo, da vodiš u Evropu. Danas Tomislav Nikolić vodi u Evropu, a možda će preko sutra neko drugi da vodi u Evropu. Danas ovi pričaju da mleko ne valja, a ovaj ministar pije mleko, ja mislim da bi popio i sumpornu kiselinu samo da ostane na vlasti. Evo, kao pokazat ću vam da nije ništa strašno popiti malo H2SO4, šta to nije ništa strašno, može malo da vam pregori jezik i tako dalje, ali postaćete živi, nije to, malo razblažite sa vodom, nije to ništa strašno. Možda će neko drugi da pije mleko za neku godinu, a neko treći da kaže da mleko ne valja. Ali šta ćemo mi krave da radimo do tada? Šta ćemo mi ovce da radimo do tada? Jer ćemo mi i dalje da preživamo, da blejimo, da mučemo, da rokćemo. Jer smo mi svete krave, jer smo mi svete ovce, jer nas stalno vode na klanje. Iz glave. Stalno nas probacuju kroz onu mašinu za mlevenje mesa i nikako da nas samelju, čoveče. Toliko smo žilavi, toliko smo navikli na mlevenje, toliko smo navikli na sve ovo što nam radi vlast. Toliko je nacija mentalno i fizički razorena zahvaljujući aktivnosti političke elite Srbije, ne samo vlasti, nego i opozicije, i Čede, i Vesne Pešić, i koga god hoćete da mi pomenete, reći ću vam da ima svoj udeo krivice u onome što nam se danas dešava. Toliko smo od njih mentalno i fizički razbijeni, toliko smo razoreni, da jedna čaša mleka manje više ne može nam ništa, čovjek. Iz glave. Da li ćemo mi, iz glave, svi koji godinama sisamo demokratiju, da dobijemo rak zato što ćemo malo da sisamo kancerogenog mleka? Ma ne. Ima jetra da nam se oduševi. Iz glave. Da li ćemo mi koji smo još 99. 2000. i 2001. ozračeni i zaraženi rakovima i ostalim jastozima zahvaljujući radijaciji i svemu onome što smo imali za vreme bombardovanja, što se slivalo niz reku pa otišlo u salatu sa korman polja koju ste kupovali na pijaci. Da li će nama danas neka radioaktivna salata ili neki radioaktivni paradajz nešto da naudi? Ma ne, čovječe. Iz glave. Pa mi smo mutanti. Mi smo mutirali, mi smo otporni. Ovo što se danas dešava sa mlekom, ovo što vi vidite juče, ja juče gledam u prodavnici mleka, ima koliko hoćeš da se podaviš. I gledam čoveka koji kupuje mleko. Iz glave. Iz glave. Ja se mislim, pa šta sam ja lud? Pa znači šta sam jutros prvo uradio? Popio sam čašu mleka. Iz glave. I evo, nije mi ništa, malo više vičem. Iz glave.
Malo više sijam niz ulicu kad idem, jedan me malo presreo, kaže, šta to na zelenkasto nešto osvetliš, kao da si radioaktivan. Mora ako nije to ništa strašno, malo kancer. Iz glave. Iz glave. Mi smo u takvom stanju duševnog i fizičkog razvoja da danas može da dođe Ivica Dačić i da kaže, znači šta, ja sam u Briselu morao da priznam Kosovo i Metohiju i ne vredi, mora da menjamo ustav. U tom će da dođe i Vučić da kaže, i meni isto rekli Nemci, šta da radimo? Pa ništa, da popijemo po čašu mleka, brate mile, a da nas zdravimo svima. Sisajmo, braćo Srbi i sestre Srpkinje, sisajte svako svoju sisu sa mlekom. Iz glave. Uživajmo u demokratiji, najnovijoj verziji napredne dogovorne demokratije, i sisajmo demokratiju da bi rasli, da bi porasli, da bi jednog dana iz glave možda živeli normalno. Doprinesimo i mi što je do nas da se ova zemlja, ova ludnica razvije i da ne budemo više ludnica u razvoju, nego da budemo, brate mili, ono što i treba, razvijena ludnica. Iz glave. Iz glave.